I pozdrav ljudi, dobrodošli na ovaj novi Let's Play. Da, A danas, da. Ja i Beki, šta igramo? Brodski Store Simulator. Eto, ajde bre, počni, igramo, da počnemo više, da hoću da radim više, ne mogu da trpim. Idemo u Navy Game. Znači, idi ti u game, a ja hoću da radim. Ne mogu da sedim celi dan ovako. Koji crash sam dobi? Ne, evo, to je to. Pa gde si, Beki? Šeker za da. Bežim od tebe. Ajmo da... gde smo ovo? Pa, sad ću da ti kažem gde smo. Mi smo momentalno u Egipta. Egipat. Tamo je Dubaj. Dođi. Da, vidim neke zgrade tamo. Tamo je Dubaj, a ovdje je Egipta i ovdje je naša prodavnica u Los Angeles. Aha. E sad idemo malo da zaradimo. Imamo samo 100 dolara. Ajde uđi. Ja prvi ili ti prvo? Pa da mi prednost. Da mi prvi. Ajde, neka bude. Ajde, ali čekaj prvo da vidimo šta imaš. Freddy Krueger. Freddy Krueger. Namesti malo, ja ću da kupim malo šta nam treba, ili? Da, ajde. Ajde. Regal, šta nam treba? Police imamo je za... Da. Ovako, kupit ćemo sve po jedno. Šta nam treba? Šta nam treba? Brašno. Malo više. Ovo nam treba malo. Šta imamo još? Evo ovako. To je to. Ajde, dođi, pomogi. Budi ti na kasu, ili? Ma, kako bilo? Ajde, ti ćeš na kasu. Dođi bre, ovamo stavi ovdje. Dobro, ajde, ja ću ostavim ovdje, pa... Dobro, ja ću ovo da bacim ovdje. Ovdje ćemo da stavimo čipsove, evo, tu ovdje, tu. Ovdje. Ali ima dosta čipsovi. Ovo je neki deterđent. Da, to je... deterđent. Evo ti možeš ovo da uzmeš. Ajde. Ja mogu brašno da uzmem. Došao laster. Kamion. Ko je došao? Kamion. Traktor. Došao neki traktor. Evo možemo da stavimo u lagar. Pa... jel smo gotovi ili nisu? Pa, može još jedan proizvod ovdje. Ili, ne može. Pa nemamo. Pa čekaj, evo dođi. Stigne kamion. O, taj traktor. Uvijed. Samo zbog jedan. Pa ne može ništa više. Evo, ovo tu dolazi. Nemo. E, pa onda otvori kasu, ajde. Ajde, idi. Otvori. Ja? Idi ti, ajde. Ja prv. Ajde. Srećno. Store is open. Si čuo ono, store is open. Gdje su mušteri? Ajde. Koji Lamborghini? Dobrodošli, ajde, dođite na mo... na moj prodavnic. Ajde, ovdje, tu. Evo, ja ću da sedim u kasu. Ajde, ja ću prvo. Ajde. Ajde. Znam. To je sve što vam treba. Sa karticom. Ajde, dajte. Koliko? 11.98. Okej. O, svaka ti čas koliko od... kupi. Sa kartici ti. Ajde, 25 i...
I 15. Beki. Tu sam ja. 50 dolara da samo za 2 dolara. Kako da ti dam, evo daću ti ovako, daću ti ovako, daću ti ovako, pa ovako. Opa, i sad jednu ovako, jednu ovako, i sad ono rest, sve na centovi ću da ti dam. Ovako, sve po 1 cent. Koliko? 51. Evo, nek ti je sa srećom. To volim sa karticu, ja volim. Šta ti treba? Alo, alo, polako, polako. Gde ste otišli? Nemo da... Da se gura... Trčite. Ne gurajte se. 5 cent. Ali ide prodavnica. Ah, sa karticu. Ide, ide. Ali smo zaradili nešto. Dobre, dobre. E, super. Više ide ovo prašno. Šta ide još? Ništa, šta da ide. Pa, 24. Ovo ti previše brzo, polako, ljudi, polako, šta misliš, šta sam ja ovde? Ne znam oni šta misliš, šta sam ja ovde. Ne znam ja. 60 centa. Evo vidi, ovak sa kartica hoće da plati. Ništa. Beki, ja pustim, ja ne mogu više. Ja ovdje ne mogu. Ne, ne, ja radim, je. Nemoj vre. Evo. Ček, evo, otvorim, otvorim kasicu, otvorim. I... O, dobro što ti koristiš tvoj kartic. Bye bye. I ti kartic. Beki, nemo da sediš. A ne, radim ja. Radi, ali nemo da sediš. I ti kartic. E, to je to. Ljudi, polako bre, šta želite vi od mene? Šta želite? Ovako, daj i ti karticu, bravo. E, to volim, karticu volim. Šta ja radim? Ovako. Doviđenja. Dobre zarade imamo. Nemamo dobro zarade, a vidi, regal je tamo, nema ništa. Evo, evo. Sad je stigla, stigla roba. Stigla, a? Da, da, da. Previše pare ja dajem. Tačno je. Daj ti karticu. 4.48. Čekaj, da li mogu da te prevarim? 350 evra. Aj, neće vam puno. Neće. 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 Verim, dođi. Šta je bilo? Gledaj ovog. Koga? Isto, ovog. Ovog. Isto kao ti izgledaj. Isto kao ja. Da. Ej, ti kartic. Just what I was after.
Nerviraj me ovoj ljudi. Nemoj da te nerviraju. Hoću kući. Treba li tu. Ah, ti si sa kartom. Dva, tri. Thank you. I think I'll use my credit card. A šta si mi ti da, aha. Šest, koja je šesta sad? E da, da, znam i meni to treba. Devet. Šta je ovo, Coca-Cola? Nema Coca-Cola, mora da se uzme taj, level, da prođemo level. Ju, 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 vidi šta je ovo. Mmm, 11 centa za tebe. Aha, karticu. Ma, ništa za tebe. Koliko ima sati? A još malo os, još malo os. Aj, do 8 radimo. Da, da, do 8 radimo i... Čekamo. To je to. Da, da, to je to, next. Store is closed. 15. 96. Jedva, jedva. Bravo, svaka čas. Jedva, ono, znaš kako, jedva da te vidim, dođi ovamo, dođi ovamo. Ne, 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 ne. Alo, nema ovdje parkiranje, tamo mrš, napale bre. Želite ovdje da parkirate, nema ovdje parkiranje. Uzmi dve security ovdje stavi, ovdje, jedan security, tu mi treba. Ne moš, ne moš, ne moš. No ne može? Ne može sad. Ne može sad. Pa šta smo, šta možemo sad, šta možemo sada raditi? Sada, na spavanje. Ajde, ajde, ja idem. Dobi Jane-a, zatvori kasicu, ja idem. Gdje idemo? Da spavam? Evo, tu ću da spavam. Tu negdje, ako mogu. Tu, a? Veki, evo, otišao sam da spavam. Laku noć. Ajde, ja ću. Ajde. Ma, koji spavajne, ti samo razmisliš na spavajne. Samo to ti je na glava. Samo to. Šta treba da se radi, ajde. Čekaj, ovako, ovako. Ovako. Ovako, ovako. Šta nam treba da kupimo, šta nam treba? Kasica nam ne treba za sada. Ne možemo ovo da uzmemo. 500 dolara nam treba da uzmemo level 2. Pa dobro, ne možemo sad odmah. Ne možemo sad, uzmet ćemo ovaj... Uzi još jednu policu ovu belu. Da. Uzmet ću to za 150. I to je to. Evo. Hoćemo da namestimo prodavnica dobro ili neko ostane kako je za sad. Pa dobro je tu ili? Da, za sad. Pa. Evo tu. Ali da ne smeta ovaj, čekaj. Tu staje ga tamo nekako. To je to. Evo, došao laster. Laster. A. Gdje ćemo da stavimo? Evo, tu. Tu ćete. Ne, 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 ne. Kako bre, ne da ne vidim ljudi. Ne, bre, ne ide tako. Pa neću da vidim ljudi. Evo, jedan ovdje stavio ovako. Ajde, ajde. Onda treba onda punimo sve i svačeg. Ajde, uzeti nešto tamo. Ajde, evo, uzmet ću ovako. Ovako, 3, 3, sve po 3, evo pare nemamo. Šta je sad, čekaj. Ima pare. A ima pare, ali nema toliko pare. Šta, evo, ne mogu toliko da kupim ili šta? Ne znam. Čekaj.
Znači ovo, ovako. Ovako, evo uzeo sam. Uzmi nešto. Stavi ovo čipsove, gdje ćemo čipsove? Stavio sam to. Sam, ne, nisi trebao to. Nisam, a? Nisi trebao to, vadi. Kako? S desni klik. Aha. Eto. Ne, dole je pusti. Aha. Sve pravim greške, izvini. Ne, to ne, ti ćeš to. Pa hoću da dam otkaz. Ajde sad lepo. Da punim ove. Evo. Trčim. Evo, vidiš šta sam kupio, brašno. Bravo. Evo, ovdje će da bude brašno. Ne, ovdje će da bude. Ja mislim ovdje bi trebao. Čekaj, da li mogu prazan kutija da uzmem? I ovo da stavim nekako ovdje, ovako. Ovo da bude tu negdje. Dobro. Ok, čekaj. Uzmet ću i ovo. Ovako. Ja mislio sam ovdje da... Pa može, ajde, neka bude. Uzmi ove, uzmi, eto. To je to. Imamo još ili nemamo? Šta si mislio? Da bude sve u jednom redu, a? Da. To si teo? Da. Ajde. Čekaj, da vadim ove. Čips ovo ide. Ovo izvadi, da to. Smireno. Ne. Ovo tu nek bude, a? Da. Ali ima još brašno negdje. Ne. A šta je sa čips? Da ne bude čips ovdje, a? Evo, ovdje ćemo da stavimo čipsovi. Sad sve znaju svojih. Gdje šta je. Da. A, nemamo mjesta za ovo. Moramo tu da stavimo dole. Stavit dole ovdje tu. A ovo? Stavit tu, nemamo. Nemamo mjesta. Moramo da prodam, da kažem sad. A, vidi šta mi radi čovjek, joj, vidi čovjek. Ne, treba će nam jedno, ne. A, da, evo stavim. E pa evo ima, prazno, dobro nek ima dva. Da, nek imamo dva. Čekaj, kupit ćemo još jednu, vidi šta nam treba još da se kupi. Ali treba brašno. Brašno. Dobro. Čekaj, a ovo što si radio vam ovo? Da, šta je to? Ovo na dva reda isto. A, to je pir inač mislim. Ili ne znam. Ovo, treće ovo i četvrte piš. Izvini. Vidiš, to treba. Izvini, evo, daj mi otkaz, daj da piš. Daj. Ne. Izvini se. Evo idem. Ne. Čekaj. Evo čekam. Još malo trebamo da otvorimo kasu, alo. Čekaj, kako ćemo sad ovo? Ajde ne bude ovdje. Da. Čekaj, brašno nam treba da kupimo. Brašno. Ovako. E, može i to.
Ako hoćeš, možemo još jedan regal da kupimo, ako treba. Daj, polca i kvart. Ne, dosta. Šta si uzeo još? Brašno. Brašno. Treba nam još ovo. Brašno? Ne, nego... Ariel. Persil. Šta nam treba još? Ne ovo da baciš kutije, treba nam. Pa dosta imamo, vidi. Treba imamo. Hajde, otvori, ne ovo da baciš, ne ovo da baciš, treba mi kutija. Hajde, idi ti na kasu, ja malo ovdje. Hajde. Hajde, otvori kasu. Pa još treba da se ovdje stavi. A? Na ove rafove. Kada se stavi? Pa prazne su jedan red. Dobro, za sve. Jedino brašno mogu da stavim. Hajde stavim. Hajde. Ovako. Šta imamo? Dobro, ajde. Otvori kasicu. Da treba, ja ću kupiti. Hajde. Hajde. Čekaj da vidim. Aha, aha. Čekaj da vidim šta nam treba. Okej, tako reći sve imamo. Pa kasnije ćemo da kupimo level 5. Level 5, level 2. Ti samo kupi, nemoj da me nerviraš. Aha. Aha. Da, Zava. Ja ću da poručim da imamo sve od malo nešto. Šta sam ja radio? Ne znam, ne znam. Nemoj nešto da radiš što nije potrebno. Čekaj, čekice. Kaži. Kaži Peki, ali ima neki problem da reši. Ne, ne, nemoj da mi stavi samo na glavu. Glava. Izvini, ej. Ništa. Vidi gdje leti ova. Nije moguće da cijeli krug sad trebam da radim, samo što je zatvorena garaža tamo nazad. I čao Beki. Pa. Nisam znao za to. Ma šta mi traže ove prazne kutije ovdje? Koji mi stavi te prazne kutije ovdje? Nije mi jasno. Treba nekoga da bacimo ovdje. A koga? Ne znam nikoga. Stavim ti zi. Nikoga. Ništa. Sad ćemo da pravimo ovo. Beki. Pravit ćemo ovo. Čekaj, ovako da stavim ovo, ovo unutra, evo čipsovi, dipsovi, evo je. Da, da, welcome. Šta mi kredit kart? Šta priča, bravo? Ma šta ja znam, nešto priča tamo, thank you, thank you. Koga razume ta dubajski, kako priča će? Pa ti si sve prodao i brašno i... Šta radiš to? Bye bye! Da te poljubim, a? Uuu, koji Porsche. Exactly what I need. Just these.
Ajde, prodaj. Šta, evo? Ovaj, naruči. Evo, naručio sam ja već. Sve što treba ja stavim tu. Aha. Evo, bacim kutije tu. Šta nam treba, ne ovo, Evo, ovo nam treba. Au, vrate mi. Kaži, šta je? Ko te dira? Nogu. Ovo je pazarlovi, bre. Pa. To, to je. Nestalo sve, bre, šta je ovo, bre? Vidiš. A vidiš ja kako to radi. Ti treba pomoć malo. Ne, ne, hvala ti. Za pomoć ne treba. Čipsovi nam treba, čips. Ajde, nestane sve. Neće. Tu sam ja. 76... 42... Ovo. Sve polako nam treba. A kako exactly sve ste trošili, pustite malo, alo, da dišemo. Ej, vi ga. Just what I was after. Just these today. Čekaj, šta nema, aha, ovo nema. Čekaj, evo, stižem. Just these today. Ju. Uvali. Moram ovdje da radim sve na brzake. Moram da ti šta je. Vidi, nema tako reći niš. Ja sam gotov ovdje. Pitaj mene kako ja se osjećam. Ti si dobar. A koji dobro? Crko sam ovdje. Bring these up. Evo. 24. See you next time. This and I'm out. Looks good. Ju, šta si radio ovdje? Pa ne mogu, sve na brzake nekako. Vidi koliko treba. Opa. Koliko je ovdje? 67? 20. Ej! E, kaži. Šta sam uradio? Ne znam. Šta sam uradio sada? Ne znam. Čekaj, šta treba? Gledaj, ovo ti je katastrofa. Treba da mi daju otkaz ovdje što sam ja ovdje. Čekaj, sad ću da ti dam otkaz, samo minut da završimo ovo. Sad ja dajem svakome otkaz. Vidi, dao je $100. Šta nam treba? Ovo nam treba. Brašno, ovo. A smo napravili, ej. Džanga manga. Džanga manga, viš što si radio? Izvini ljudi, oprostite mi, ovo će biti sutra dan. Sutra dan. Evo došao kamion, traktor. Kamion, traktor. Evo, brzak. O. Goodbye. Čekajte da pomognem ovom drugu. Ne, treba, ajde. Ovom kolegu. Hvala te, ej, poštujem ovo, previše. Ovo poštujem, svaka čast. Čekajte malo. Zatvorio si kasu samo zbog mene, ej. Svaka čast. Svaka čast. Vidiš. Nisi trebao, samo zbog mene. Moram. Nisi trebao. Ja gledam šta nema.
Čipsovi ima bre. Pa ne, ja sam napunio čipsovi. Just what I was after. Još malo, još. Au. Au, noga, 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 uhvatio me grč. Goto, ne mogu da šetam. Goto, goto, goto. Blokirao sam ovdje. Uh. Idem ja da pravim jednu pauzu, a ti... Prodaj. Ajde, sad ću ja idem da... da palim jednu. Kaži mi ako nešto ti treba. Ajde, ajde. Ovako... Koji Lamborghini ovdje ima, ej. Just what I was after. Just these today. Jesi vidio ovaj Lamborghini? Jao. I think I'll use my credit card. Evo, evo. Evo, neću se onda te pustiti. Exactly what I need. Opa, ima sve i svače. Ima. Šta sam teo, nešto sam teo da kupim, ne znam šta. Lance. Aha. Evo, hoćemo da kupimo jednu. A vidiš, stavio sam jednu security da te čuva. Na leđe čuva. Pa treba ti jedan tepik ili nešto? Pa, vidi. Ako ti treba jedan tepik, nešto, kažem. Evo, sad ću da ti kupim jedan tepik, pošto znam da ti je hladno previše. Zatvori, zatvori, da zatvorim kasu, alo. Pa zatvori, šta radiš? Evo, evo. Store is closed. Evo. Bye, let's get these. Bye, bye, bye. Evo, evo. Je dva, nešto da radim. Svaka čas. Kako smo zaradili? Pa, nismo ko zna šta, ali okej. Možemo da uzmemo level 2. Za sad. Da, da, možemo sad level 2. Došao paket. Evo. Evo, stavit ću ovdje kod tebe. Evo ti tepik. Ali ti je hladno sad? Što si stavio ovo, evo? Pa da te čuva leđa, bre. Evo, čak. Da radiš, stavio sam da te čuva leđa, bre. Bre. Ne pustiš malo neko da ti čuva leđa, sve sam hoće. Šta radiš, bre? Pa stavim šta je potrebno. To je to, ej. Svaka čas, ej. Mi što smo uradili, niko nije uradio.
Ovako. Gdje je Gentle Dan? Evo ovdje. Ali čipsovi imamo, to možu da stavim na... Ima ovaj pasulj, nema pasulj. Pasulj? To je to. Da uzmem level 2 ili? Pa ne. A? Ili da skupimo još malo pare, da dođemo do para. Šta kažeš? Pa vidi, ajde. Pa šta kažeš, hoćeš još da čekaš? Na to, na drugu epizodu može. Može, brate, to na drugu Može, brate, na drugu epizodu može. Pa hoćemo ovdje da pravimo jednu mala pauza. Hoćemo. Pa za sljedeći da gledaj ako želi neko da gleda ovaj video. Normalno. Pa koji želi, slobodno može da pravi jedan like, subscribe, ako vam se sviđa ovaj video. Tako je. Pa mi ćemo da pokušamo opet da otvorimo ovaj prodavnicu, ako i vi želite. Tako to je to. I... Ćao! Peace.